kako matematiku učiniti zanimljivom učenicima, zanimljivijom, reći ćemo tako. Da. Odgovor na to pitanje je da li su sami učenici jedne subotičke srednje škole koji su za tu namenu kreirali video igricu. Pa da, onda je sve zanimljivo. Da bi mogli svi predmeti da se povežu sa video igricom, to bi bilo odlično. Ali ne samo to, nego su za nju osvojili i nagradu. Zato idemo do Subotice, tamo je Boris Šuman, pa ćemo da čujemo o čemu se tu zapravo radi. Boris, reci nam prvo o kojoj školi je reč. Evo nas u tehničkoj školi Ivan Sarić u Subotici, a momci sa kojima ćemo razgovarati pod mentorstvom njihovog profesora informatike uspeli su da spoje čak tri predmeta. Matematiku, informatiku i istoriju. Kako? Saznaćemo tako što ću ja sada da se vratim u školsku klupu, a mikrofon ću da predam jednom od kreatora. Jel može? Da ti nam na ovoj interaktivnoj tabli predstaviš šta ste vi smislili. Evo ja ću sedati u klupu pa vidjet ću da mi bude ništa jasno. Dobar dan, moje ime je Stefan Jovčić, učenik sam tehničke škole Ivan Sarić, četvrti sam razred smera elektrotehničar informacijnih tehnologija i danas ću vam predstaviti Paper Sharp, našu igricu koju smo napravili. Radnja se dešava u Italiji, u Veneciji, 16. veku. Radi se o glavnom liku koji je izgubio matematički duel od nekog poznatog matematičara i sada pokušava da se povrati u matematičku scenu. U suštini, ovo je tip zadataka. Gore-levo nam piše sam tekst zadataka. U sredini imamo matematičke funkcije kojima raspolažemo da bi rešili taj zadatak. I ovde dole imamo brojeve koji su nam neophodni da bi rešili taj naš zadati zadatak. Prilikom rešavanja zadataka mi prevlačimo ove funkcije na naš papir i spajamo ih tako što sa našom rukom i olovkom prevlačimo od tačke do tačke, međusobno povezujemo te funkcije brojeva. E ovde, ovo je polica. Ovde možemo da kupujemo knjige, to jest formule koje će nam koristiti da nam otključaju nove zadatke i koje će nam olakšati radnju sa tim zadacima. Ovo desno nam je beležnica u kojoj vidimo sve formule koje smo otključali do sada. I možemo da odbijamo zadatke ili da ih prihvatimo u zavisnosti da li želimo da ih odradimo ili da li želimo da možda dobijemo neki drugi lakši koji će nam biti, koji možda već se malo bolje poznajemo. Koliko su teški zadatke? Pa, za ovako nekog početnika, za nekog ko je prvi put vidi igricu, verovatno su malo izazovniji, ali za nas koji smo već bili redovno izvežbani sa zadacima nije baš toliko. Super. I ovo su matematički dueli. Tu imamo, ograničeni smo vremenom da uradimo dati zadatak. Ukoliko ne uradimo zadatak, u sklopu tog vremena ispadamo iz duela. I još kad bi mogli taj novac koji zaradite da isplatite u elektronski novčanik, onda bi bilo super. Fu, idealno. Cool, okej. Jeste. Sada ću te zamoliti za mikrofon nazad i idemo sada do profesora da ga pitamo, dobro profesore, jesu li svi učenici ovakvi i je li puno srce kada vidite da ono što je misija tehničke škole Ivan Sarić, da se ta teorija nekako sprovede u praksi, zaista i zaživi? Moje ime Nikola Krmputić, ja sam profesor programiranja u tehničkoj školi Ivan Sarić. Izuzetno sam zadovoljan radom i zalaganjem svojih učenika. I pogotovo što su ono što su naučili na časovima, pa ne samo iz programiranja, nego vidite i iz istorije, uspeli da primene kroz jedan multimedijalni projekat kao što je ova igrica i naravno matematika, koja je česta boljka učenicima da im nekako približe multimedijalno, vizuelno, da lakše savladaju to gradivo. Baš sam izuzetno zadovoljan pogotovo njihovim razredom, stvarno se trude i zalažu i očekujem da će se baviti programiranjem kao svom budućem pozivu. I nadajmo se da će biti još ovakvih igrica, jel'i? Ali ovo nije posao za samo jednog momka, tu je više njih i oni su ovoga jutra sa nama. O čemu mi pričamo? O
takmičenju ili pričamo o timskom duhu? Šta smo se ono dogovorili pre uključenja? Sad sam zaboravio totalno. Moje ime je Luka Pavićević, također sam učenik tehničke škole Ivan Sarić. Pa ovo je bio timski rad koji je uspeo da napravi ovu igricu, ali do sad smo učestvovali na dva takmičenja, to je bio povod kreiranja ove igrice. Prvi je bio projektna nedelja koji se drža ovde u Subotici, a drugi je Fon Neumann koji se održava u Senti i trenutno čekamo poziv za finale tog takmičenja. Koliko je značajno to takmičenje i šta bi ono zapravo vama donelo? Zbog čega ste se odlučili da se prijavite za njega? Pa naravno tu su i nagrade, ali sem toga jednostavno smo bili ponosni na naš projekat, na našu igricu i hteli smo da je pokažemo. Jeste viđali nešto ovako ranije ili je ovo nešto potpuno novo? Pa postoji druge edukacione igre, ali ovo je bila originalna ideja. Super, neka tako i ostane. I za kraj ovog razgovora, reci nam koliko je zapravo teško ili suprotno od toga veoma lako u timskom radu kreirati nešto ovako. Ja sam Miloš Ristić, učenik sam 4. razreda tehničke škole Ivan Sarić i ovo je timski rad koji je bio podeljen na nas trojicu. Ja sam smislio idejom da sam ubacio njih dvojica da završimo taj projekat. Zapravo bilo je veoma lako da delimo fajlove od projekta, zato što, naravno, to je program. Koristili smo Unity, koji je program za razvijanje ovakve igrice. I on ima neki alat što se zove plastik. I tu smo mogli da raspodelimo da, kad svako napravi neku izmenu u projektu, da možemo to da uploadujemo na server i onda se deli između svih nas. Isto to mogu da se ubaci komentari i nazivi tih update-ova. Tako da ja sam crtao svu grafiku u igrici u Photoshopu, kao što sam rekao, koristio sam brašove koje sam skinao. I smislio sam samo ideju za priču. Luka je ubacivao zadatke u igricu, napravio mehaniku za randomizovanje, nasumično izvlačenje zadataka i za dvoboje. Stefan je smišljao zadatke i isto učestvovao u smišljanju ideja za kupovinu knjiga gde se ubacuje nove formula isto u beležnicu. I onda kad smo sve to završili, onda smo prezentovali prvo na projektne nedelje kasnije na Neumannu. I to je to. Nije bilo toliko sad teško sređivati, bilo je dosta alata i tako tih stvari. Lako smo raspodelili šta će ko da radi, šta ko radi bolje, taj je radio. I udarili temelje za buduću saradnju. Momci i profesore, hvala puno. A Ljiljo, Dragana, jesi sećate kako su nama govorili kada smo išli u srednju školu, kada smo imali papir, olovku, kalkulator, pa onda nešto računaš na kalkulator i kaže profesor, a ne, nećeš uvek u životu imati kalkulator u džepu da izračunaš. A vidite sad šta prave ovi momci iz Subotice. Toliko od nas za ovo jutro. Studio. Uvek sjajni zaključiti našeg Borisa Šumana. Hvala najlepše na svemu što si nam danas doneo iz vašeg grada.